Ciao. Vrate, gladan sam. Jebem ti više, čekam ponedeljak, brate, da kupim da jedem. Ne mogu, znači, ne mogu ovako. Znam, znam te, bra. A što ti treba te, bra? Ubila me nedelja ova. Evo ga. Ubila me. Evo, rešavam odmah problem. Nek, ne treba ništa. Neću, brate, nego me ubila nedelja. Ne mogu ko klošar da budem te, bra. Znam. Evo, brate, što je problem? Evo, ne mogu, sve jedem po mrvu. Obroci su mi mrva, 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 mrva. Ne volim da sam gladan, te, bra, ne mogu. Znači, ne mogu da idem da žickam, brate, hoću da kupim svoje da jedem. Ljudi, dajte nam šporet, molim vas. Da mu se osuši. Molim, odbaci sam ovdje, šta ti je? Samo čačkaš. Šta ti se radi? Šta si rekao, gde si bebac? Šta? Nisi ti bolestan? Šta sam rekao, da? Gde si bebac? Ne, nisam rekao, nego sam bacio. Ne, sad si rekao gde si bebac. Šta mi bilo? Šta ne, slučajno. Što je? Samo se grli. Šta ti je? Šta je? Ne možda da nađe, ono da se završili. Ne, ne. Samo ti otpaš, pa ti ja uzimam, imaš pored. Ne uzimaj da pokušam. Leče se. E, ovde su ti jaja da neko ne uzme, uzeo sam da. Jesi uzeo jaja? Neću, brate, uzmi jebo. Što? Uzmi klope, ba naći ću nešto, brate. Nemoj, nemoš ni ti, brate, naći ću. Kojim? Grujo, daj mu dede grujo. Još drvo nije uključio, ona je šporet. Ne uključuje drvo šporet. Ja sam i pačija, čuješ. Produkcija uključuje, ne može drvo da uključi šporet. Koja si ti drolja? Pa šutra je rođen dan ovoga. Zamišljam da drvo dolazi, šeta i uključuješ šporet. Kapiraš? Stići će sad. Šta je, pozdrina je ovo? Jobate stvari. Pa to, čekaj stvari, oći se presuče da se istuši. Nema nikog u tom krevetu dole. Gde? Nema. Što? Pa da odmah poslaniš neke stvari. Daj krle to, ako ti nije problem. Molim! Poslani samo vrati, znaš. Šta, vrate? Monika, da daš samo vrati. Da, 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 odmah. Pa jeo sam danas, to je ostalo Janjušu i... Jeo te, brate. Janjušu i... Evo, dao ti jeo. Ne, ne, jeo sam ja svoju porciju, vrate. A porcija mi je... Ali uzmi, jedi ovo sad. Neću trebati, to je Janjuševo i njegovo još ostalo, razumeš? Oni nisu jeli. Znači, brate, žickam, ono. Ti neće to raditi. Neće, ja neću da delim, brate. Je li ima neku cigaru? Kakav je? Deki, imaš cigaru? Jebi ga, brate. Brate, smanjimo. Znam. Daj mi paljač, ljubav. Prelazi u... Nemam ništa. Klošar sam, brate. Neću da budem gladan. Neću, dosta da bi je klašara živa. A dosta, kuljev ti se hoću da jede, brate. Kao baba, ona up. Kao baba, nešto tano up. Ovako, čekaj, kako je f, ovako? Na bolu si došla. A? Ne mogu muka vratiti cigare. Zapale mi s kaferom, evo. Ali... Šta je, mala naša? Brate, nije mi dobro. Sad sam prvi put jela bacila. Nešto sam odsunula malo, pročisto se ne onesvestim. I popila lijek, dala Delili. Dala tebi, dala Nenadu. Baci ti neki antibiotik. Martin, ovo danas svoje da nisam pojel, znači trko, puneti se. Pemti... Aleksa, a zar... Aleksandra, a zar ti nisi bila kod zabarabeš? Nisi još madri? Čekam te da se ne osvori.